Ja mislim da se o tome stranke dogovorile pre nego što su ušle u kampanju. Mislim da su svi bili jasni da će taksu skinuti, pošto je taksa bila bizarna, taksa je bila, je bilo nešto sasvim neumišljeno, bilo je nešto što nije u nikom slučaju niti Kosovo, ali niti Srbiji donelo ništa dobro.